Dobar dan, dragi prijatelji. Evo, upravo viđe smo znak za Preljinu, ali u retrovizor, ne viđe smo, ne, kako veće, kad u retrovizor viđe smo Cetinje, da. Viđe smo posljednji tunel u retrovizor, a onda šofer šajbno pruži pogled na Preljinu, malte ne. Ne je još, ali evo sad će. Samo što nije. Kraj autoputa Miloš Veliki, makar ove deonice koja je do sada izgrađena, od Obrenovac, Preljina, čak i dalje, preko mosta spajanje sa tamo starim autoputom u nivou Surčina. Sad da vidimo isključenje, ovamo Čača Kraljevo, desno, Čača Kraljevo, druge opcije nema, aha, znači on će se praktično nastavljati tamo, da. Mi se praktično isključujemo na jedno od tih kao planiranih isključenja. Sad bi kao trebao da nastavi ispod nas. I eno, nastavi. I da, dolazimo i do naplatne rampe. Ovdje je ENC, lijevo što bi se reklo. Ajde, idemo lijevo na ENC, ima dva ENC-a i dva standardna. ENC-a Ferrari, ovaj jedan je prošao, ovaj drugi se zadržava još uvijek. Ne zna se zašto. 2700, dobro. Ako sam ja dobro izračunao, 420 dinara. Da, jeste. Sad stižemo na kružni tok, gdje ćemo mi ići u pravcu GM-a. I da, to bi volio, ako neko gleda video, a zna to što ću sada pitam, da možda ostavi u komentaru na mom YouTube kanalu. Zašto se ovaj Milanovac zove Gornji Milanovac, a onaj koji je u stvari severnije, gore na Dunavu, se zove Donji. To mi nekako nije jasno. Ali moguće da postoje neko logično objašnjenje. Dobro, nije onaj samo severnije, on je severoistočnije, ajde tako kažem, ali opet. Ili je tu sad nešto zbog razlike u nadmorskim visinama, pa je ovaj, pošto je malo, što bi rekli naša braća, elevated, a ona je maltene na obali Dunava, pa je kao, no dobro, to je sad, eto, ako neko zna, no možda ću i sam da sedem da pročitam, a možda jednostavno ne postoje objašnjenja, nego tako su nazvali stanovnici. U stvari moguće da, da, verovatno su jedan i drugi bili Milanovac, pa je onda doneta neka odluka da se jedan prozove Gornji, jedan Donji. Bila je jedna dobra fora. Neki ono dripci koji su, da li je studentarija ili šta već. U to vreme sam taj tu foru i čuo kad sam bio student. Neki od onih autobusa trocifrenih koji idu za suburbane delove Beograda, da tako kažem, okolna naselja, i valjda je ovo išao za Moštanicu ili tako nešto, i sad ulazi, ne znam, baka i pita tog jednog studenta koji je onako neki šeret, kao, izvini, kao momak, kao, jel ova ide za Veliku Moštanicu? A ovaj kao, pošto je bio valjda onaj harmonika bus, kaže, pa da, da, ali ovaj
prednji deo, ovo se u stvari odvaja kod male moštanice, ako ćete za veliku mora preći tu onaj zadnji deo ovaj autobusa. Ili nešto na tu temu, tako da dobro, naravno nije ništa, mislim nije napravio je samo foru, nije, ovaj, nije ništa prevario, bako, e, ovo su ovi stari kiosci još iz vremena PKB-a, gde smo kupovali kifle, jogurt i slične stvari, bilo ih je, pa ne znam koliko se važe, evo, Lavići u zapadnoj Srbiji, mislio sam da je to onako, da ovi iz istočne Srbije imaju ono, baltane prava intelektualne svojine na tome da oni stave to na ovaj kapiju, ali evo vidim da je popularno i u zapadnoj Srbiji. Ovaj, da, nešto sam počeo da pričam pa sam stao, to mi se često dešava. Dobro, idemo sad ovim nekim lokalnim putem ka Milanovcu, ja mislim da je to onaj u stvari stari put, da smo sad na njegu, pa da, nema šta drugo da bude. Da, uključio sam mapu, ali mi ona pomaže isto koliko i ovaj, orijentacija putem zvezda za vreme ovaj, oblačne noći. Dobro. Jeste, ovo je onaj stari sad, malo se sećam nekih delova. Gde je moglo da se tade, ono, kad nema autoputa, onda pamtite svaku sekciju gde može da se pretiče, gde ne može, jer se uvek nacrta neki kamion ispred vas, to je standardno, malte ne standardno pravilo. Ovde su bile i one, vjerojatno još uvek postoje neke pečenjare i tako dalje. I da, da, evo sad dolazimo do onog dela, ovaj, onih prta prepoznatljivih, gde se već nazire Milanovac. Mislim, ne nazire se još, ali ukazuje na to da će uskoro da nam se prikaže. Ovaj brđani prislonica, dobro, ne idemo ništa od toga, idemo još malo dalje. Dobro, dragi prijatelji, eto toliko za sad, da ne bi odužio previše s ovim videom. Veliki pozdrav, pa se čujemo uskoro ponovo.